Prvo, hvala vam najiskrenije na vremenu i na posvećenosti da po ovoj vrućini, da kažem, da ste došli do ovde, da podelimo, da kažem, malo vremena, malo misli na temu, na jednu temu koja je meni, naravno, i privatno i poslovno, u stvari, značajna, a to je na koji način neki mali trikovi koje možemo da uvedemo u razmišljanju i u naše postupke kada razmišljamo o pisanju bilo koje vrste esejnih formi. Zašto to govorim? Pa zato što je ovo deo neke priče koju radimo na fakultetu i sa svojim studentima. Prvo zato što i sam pišem, da kažem, eseje, odnosno esejnu formu, a drugo zato što sam ustanovio tokom godina i u mom iskustvu da postoje jedno interesantno mesto preklapanja između advertisinga i pisanja eseja. Ne samo što kao strateg, znači nešto sam sam radio, izvolite, ne samo što kao, čao Milena, kao strateg sam morao dosta eseja da pišem. Znači to je posao stratega vrlo često da piše strateške eseje i to tako faktički sam zarađivao svoj leba, što bi rekli u Smederevu, nego zbog toga što blogovi su eseji. Blogovi su eseji. Nema dileme oko toga. Što znači da kada razmišljamo o pisanju blogova u jednoj digitalnoj takozvanoj formi, mi u suštini se vraćamo u vrlo, da kažem, početke esejne forme u principu. Bilo bi dobro znati neke cake za to. Ali ono mesto susreta između advertisinga i pisanja blogova, odnosno pisanja eseja, da sam ukapirao da iz mog posla, posla stratega, postoje alati, oruđa i principi koji mogu da se uvedu u ovu neku novu teritoriju i da zaista pomognu otključavanju interesantnosti eseja. Danas uopšte nećemo pričati o formatiranju bloga. Ono, keywords koji treba da idu u naslove, da prve dve ili tri reči treba da reflektuju ključne fraze ili reči koje koristite u blogu, kako se formatiraju, kako se formatira za pretraživanje itd. Nećemo o tome pričati uopšte. Pričat ćemo o drugoj temi koja je po meni mnogo važnija, a zaista mislim da jeste. To je kako uopšte napraviti zanimljiv esej na prvom mjestu. Kako doći do zanimljivog ugla gledanja. Kako izraziti, kako koristiti reči na najbanalnijem, najbazičnijem nivou. Znači, kako uopšte kreirati nešto interesantno. E sad, to važi za esej, to važi za knjigu. To može da važi za, ako je neko u advertisingu ili u marketingu, može da važi za oglas. Ista oruđa ili slično oruđe i slični principi se primenjuju. I onda sam u stvari shvatio da ja potpuno intuitivno koristim te iste alate koje koristim u svom profesionalnom nekom delu, advertising delu, kada razmišljam o pisanju. Da nekako sam počeo da zajmim, da radim tu cross-polinaciju između marketinga i pisanja eseja. I to mi je bilo interesantno, ja sam pokušao da iskodifikujem na neki način to i tako smo dobili današnje predavanje. Današnje predavanje je također deo petog semestra na ovom fakultetu. Znači, ovdje predajem dva predmeta. Jedan je na druge godini, CRM, znači marketing sa bazama podataka, a drugo je ovaj, marketing brandiranim sadržajima i digitalno pripovedanje, digital storytelling. Ovo predavanje danas je jedna skraćena verzija predavanja i modula koji se radi ovdje na fakultetu u okviru ovog predmeta, pa sa studentima malo, da kažem, detaljnije ulazimo u tu priču, a od sljedeće godine ovo će biti razrađeno u još jednu, da kažem, malo detaljniju priču i set vežbi koje će se raditi tokom semestra. Tako da, samo da znate da je ovo faktički nešto što se na ovom fakultetu radi i što je deo neke opšte priče na smeru za digitalni marketing, kako se pripremiti, kako se potopiti u to digitalno doba. Jer kao što znate, šta je digitalni prostor? Digitalni prostor je prvi meta-medij koji smo ikada imali. Zato što digitalni prostor u sebi objedinjuje karakteristike svih do sada postojećih poznatih medija. Kad pogledate, imamo statičnu sliku, imamo pokretnu sliku, imamo zvuk, imamo dvosmjernu komunikaciju telefonskog tipa, u ovom slučaju messenger. Svi živi modaliteti komunikacije koje smo imali do sada, bilo javno u smislu broadcasta ili jedan na jednog, postoji u digitalnom prostoru. I onda je vrlo važno u suštini razumjeti i neke principe komuniciranja u tom digitalnom prostoru, to je ono što radimo na smeru za digitalni marketing. Potopamo studente kroz praktično i teorijski rad u razumevanje tog novog širokog i dubokog prostora koji nije samo, kad se kod nas kaže digitala, tri geeka koji sede u ćošku, ne pričaju normalan jezik i ne znaju da pričaju sa ostatkom kompanije i posljednji dobiju nešto da rade kad je sve već drugo odrađeno, nego naprotiv nešto što je deo našeg svakodnevnog života, u što smo potopljeni svakog trenutka, zato što najveći deo našeg budnog vremena provodimo gde? Na ekranima, u interfejsima različitih karakteristika. I to je ono što na ovom smeru pokušamo da prenesemo. Također, vi ste prva grupa ljudi koji vidi ovo na svetu,
a to je korica faktički moje nove knjige koja izlazi na proleće sljedeće godine, The Ultimate Definitive Guide to Strategic Content Marketing za Kogan Page. Faktički neki od ovih elementa kojima ćemo pričati večeras će se naći i u toj knjizi. To je prva svjetska knjiga koja priča o strateškom pristupu content marketingu i gdje je sad, šta je taj prostor i kako se taj prostor definiše. Od proleće sljedeće godine, globalno na Amazonu i svuda će biti moguće da se nabavi. Zašto je pripovedanje važno? Moram da krenem s pripovedanjem. Zato što smo mi smo 60% voda, 90% fikcija. Mi smo stvorenje fikcije. Mi smo stvoreni od fikcije. Bez fikcije ne bi bilo nas. Kao što je Kornelija rekla u svom komentaru kad sam prvi put ovo postavio na Facebooku, u suštini mi smo krastavci sa anksioznostima. To je vrlo dobra definicija faktički toga šta mi zaista jesmo. Ali je priča mnogo, mnogo dublja i mnogo veća. Jer po nekim antropolozima i istoričarima, recimo Yuval Noah Harari u svojoj knjizi Sapiens je jedan od proponenta te teze, ali i on se bazira, da kažem, na drugim autorima, je da bez fikcije ne bi bilo Sapiensa. Sapiens ne bi preživio. Smatra se. U kom smislu? Da je fikcija bila jedini mehanizam koji je uspio da Sapiens zalepi u grupe koje su veće od nekih prirodnih, tog Dunbarovog broja, 150 jedinki, koje u neregulisanim nekim društvima mogu da se drže zajedno. I onda on kaže, vrlo često mi vidimo u predindustrijskim društvima da kad otprilike selo ili pleme dostigne neki broj od 150-200 ljudi, oni se cepaju u novu frakciju, u novo selo, u novu grupu, u novo pleme, jer nismo u stanju da održavamo veze u mnogo većim zajednicama. Prosječan broj friendova na Facebooku globalno, prosječno je oko 150, interesantno. Rimska kohorta imala 150 ljudi, četa u vojsci 120 do 150 ljudi. Postoji nešto prirodno u broju oko 150, što kaže toliko smo u stanju da se organizujemo prirodno. Nakon toga imamo veći haos. Jedina stvar koja je uspjela da zalepi veću grupu ljudi od 150 zajedno je fikcija, zajednički narativ. Pogledajte sad ovo. Šta je nacija? To je koncept koji nekada milione ljudi, da kažem, stavi u jednu korpu i ti ljudi funkcionišu u okviru tog narativa zajedno zato što imaju zajednički narativ. Šta je religija, nadnacionalna religija? Narativ koji milijardu i više ljudi drži u jednom zajedničkom mentalnom prostoru. Fikcija je ono što nas lepi. Fikcija je ono što nas vezuje. U psihološkom smislu mnogi psiholozi kažu mi smo samo priče koje pričamo sebi. Na neki način mi smo kognitivno-biheralna terapija, kao što znate, funkcioniš bukvalno na tome da mi papagaj ti kaže nisi vredan, nisi vredan, ti odgovaraš papagaj. Imaš fikciju na koju treba da odgovoriš. Znači, mi smo stvorenje fikcije, mi smo stvorenje priče, mi smo stvorenja pripovedanja. Bez pripovedanja, bez priče nas ne bi bilo kao ras ili vrste. I pošto je to mene jako zanimalo još od detinjstva iz raznih razloga, naravno ja sam ušao u razna pisanija dosta rano i kao što vidite, rekli bi ljudi, opus je vrlo eklektičan, jel tako? Pošto imate knjigu za bubnjeve, imate priručnik za public relations i za marketing, imate dve vrste advertising page, ovo je 20-godišnje jubilarno izdanje, imate faktički pisanje za Guardian i tako dalje. Ove dve posljednje knjige, Čajač šljiva i Svećarnica kući cveća, koje su bila neke moja opet lična istraživanja različitih aspekata života ovdje u Londonu i oko Svećarnice, zašto je Alan Ford samo na našem prostoru postao to što jeste i nigdje više u svetu. Niko živi, čak ni Italijani ne znaju za Alan Ford više. Jedino kod nas Alan Ford i dalje živi kao nešto svakodnevno. To me je jako zanimalo. Znači, bilo je dosta mojih ličnih istraživanja, eseističkih istraživanja različitih fenomena ili fenomenologije našeg života. Pri tome, naravno, inspiracija dolazila sa svih strana. Nekoliko samo ljudi koje sam ja uzimao kao uzore kada sam učio kako da čitam pre svega, a onda kako da pišem, su bili Tom Wolfe sa cijelim svojom, odnosno sa tim talasom novog žurnalizma, Susan Sontag koja je oduvijek bila, kažem, jedan favorita i naravno Umberto Eco koji je bio vrlo opet eklektičan u onome što radi. Ali je također bitno da se razume još jedna stvar, to je da ta razlika između fikcije i nefikcije ili eseistike u stvari je mnogo manje oštra nego što se misli ili često misli. A to je da ako dolazi do mešanja te dve forme, u suštini eseistika može dosta da dobije i da oživi svoj
svoj predmet istraživanja, ukoliko se koriste neke od literarnih tehnika. Nije toliko, reći ću vam, predstavnici novog žurnalizma, bitno da budete, da imate preciznu istinu, odnosno istina je uvek tu, ne smete da odstupite od podataka, nego je u suštini da se prenese utisak vernosti, utisak života o kome pišete. Znači, imate činjenice, ali i taj utisak vernosti je vrlo bitan. I to je malo teže postići bez elemenata fikcije. I u tom smislu, realnost i literarnost nisu potpuno odvojene. Možete da pišete o realnim događanjima, o realnim stvarima, ali na način koji će ih ipak izdići iz samo dosadnih činjenica. Uz literarnost dobijemo taj veći utisak života nego samo što su činjenice. I Čehov je to dobro znao, Tolstoj je naravno to dobro znao, a i Freud je to dobro znao. Freud je jednom rekao, pesnici su bili tu, misleći na psihoanalizu, odnosno gdje je on bio, pre mene. Oni su već razumeli tu priču pre mene. Ili kao što je jedan poznati kritičar svojevremeno rekao, ne zanima mene toliko psihoanaliza u ne zanima toliko elementi Hamleta, odnosno Šekspira u Freudu. Mene izvinjavam se, ne Freud u Šekspiru, zanima me Šekspir u Freudu. I je potpuno, potpuno tačno. To mesto preplitanja je vrlo interesantno mesto. I šta sad to znači za pisanje? Ja mogu da vam kažem, za mene postoji pet efekata koje dobar esej treba da postigne. I to su moji, iz mog iskustva, efekti, ono što se ja trudim da gađam kada pišem. Prvi je originalnost. Prvo je da napišete nešto što je na neki način drugačije od onoga što postoji u toj kategoriji ili na tu temu. Da ne bude isto kao nešto prethodno. Drugo je da bude jasno. Jasnoća je vrlo moćno oruđe u pisanju. Hemingway je koristio vrlo jednostavan jezik, ali vrlo moćan jezik. Dobar dan, izvolite. Ne moramo da budemo komplikovani da bismo bili percipirani kao pametni. I to je meni vrlo važno, posebno u nekim kulturama naše, delimično u toj priči, da se skoro nekako smatra da ako ste komplikovani, to je znak inteligencije, da je to neki znak stručnosti. Uopšte ne mora da bude tako. Postoje stručni jezici i žargoni za određene stvari, ali u mnogim drugim aspektima možemo da pišemo vrlo jednostavno i vrlo moćno. Finalnost je treći efekat. Šta je finalnost? To je malo teško objasniti, ja ga nekako osjećam više nego što ga definišem. A to je da kada pročitate određeni esej, imate utisak kao da je to finalna reč na tu temu. Kao da ste sve razumeli i kao sve kako je čovjek lepo rekao. Nekako vam se slože stvari tako da tu temu razumete kao nikada pre toga. Ne postoji formalna definicija, nemam set kriterijuma, to je više osjećaj da kada ste pročitali esej koji je napisan na taj način ili dobro napisan, imate utisak finalnosti. Razumeli ste temu na jedan malo zaokruženiji način. Četvrto je korisnost. Mislim da svaki od eseja treba da nosi neku vrstu korisnost, neki utility, što bi rekli Englezi u sebi. Da iz toga izvučete neku vrstu korisnih stvari. To može biti korisni savjet, to može biti set principa koji ćete primjenjivati u životu, ali da postoji neka vrsta korisnosti. I tu je, recimo, esej po meni malo više drugačiji od romana. Romani su korisni u nekom opštem smislu. Mi učimo i principe života i tako dalje, i empatiju i ostalo. Ali kod eseja mi se čini da mora da postoji malo specifičniji utility nego samo u romanu. I poslednje je pamtljivost. Mislim da svaki dobar esej treba da ima elemente koji ga čine pamtljivim. Treba da nosi u sebi, ono to ćemo doći kasnije, nekoliko instancije gdje ćete imati neodoljivu potrebu da nešto zapišete, da zapišete rečenicu, makar da je podvučete, da je citirate, da kažem, sutra u razgovoru sa prijateljima ili što meni jedan prijatelj rekao da otprintam na posteru i da stavim na zid. Bilo bi super ako je moguće proizvesti takav efekat. Pamtljivost je dobar aspekt dobrog eseja. Znači, ovih pet su nešto što ja obično gađam kada pišem moje eseje. Trudim se, ne uvek naravno, da ako je moguće imam svih pet ili bar da imam što je moguće više u tom trenutku. Iz čega se dakle sastoji arhitektura dobrog eseja po meni? Sastoji se iz pet elemenata. Prvi je, o tome ćemo pričati sada u detalje. Prvi je ono što ja zovem ugao gledanja. Otuda naziv geometrije eseja. Ugao gledanja. Kako na stvari gledati svežim očima? Kako nalaziti, pronalaziti sveže uglove iz kojih se može posmatrati neka tema? Drugo je linija argumenta. Kako kreirati logiku argumenta i tu neku finalnost argumenta? Treće je površina tonaliteta. Kako odrediti ili postići ličnost eseja, definisati, ličnost eseja. Kako da vaš esej ima
vrlo specifičan tonalitet, ako je moguće. Vaš specifičan glas. Čak i ako ga vi lično nemate, za neki ljudi su jako srećni, njihovi eseji su onako kako oni pričaju u realnom životu. Za mnogo ljudi to nije tako. Mnogi ljudi pišu ne onako kako govore, nego pišu kako pišu, a onda govore normalno. Ili u mom slučaju, to su dosta velike razlike. Sedim i ćutim, a kad pišem, to je nešto drugo. U ovom slučaju, koji su to neki trikovi, koji su to neki alati koji mogu da vam omoguće doći do određenog tonaliteta? Četvrto su fraktali pasusa. Na koji način pasusi kao male drame treba da funkcionišu u okviru te neke veće drame koja se naziva esej? I peto je simetrija jasnoće. A to je kako da koristimo jezik bez slanine, jezik bez masti. Mišićav, žilav jezik gde svaka reč ima veliku vrednost u tom nizu reči koji se naziva rečenica ili pasos. Tih pet stvari ćemo pokriti malo više detalje sada. Idemo prvo na ugao gledanja. Ovo je u stvari meni najfascinantnija stvar. Zašto? Pa zato što polovina posla se odradi ako imate interesantan ugao gledanja. Interesantan ugao gledanja, neobičan ugao gledanja na određenu pojavu, na određenu stvar o kojoj pišete, već po sebi privlači pažnju, već čini esej pamtljivim samim time. Naravno, to treba da bude relevantno, ne samo razlike zbog razlike, ali trik je da bude relevantno i da imate neobičan pogled na stvar. Kako da to postignemo? Pa, moramo da uradimo jednu igru da bi do toga došli. Nije lako, ali nije ni nemoguće. Da bi odradili tu igru, treba mi 4 dobrovoljca, ako je moguće. A ta 4 dobrovoljca svako će dobiti po jednu knjigu ako izađe ovde. Izvolite, ako možete samo da izađete ovde. Ne treba ništa. U stvari, ne treba se čita. Napisat ću ja dovoljno krupno. Izvolite. Dve s ove strane, dve s ove strane. Ako je neko već video ovu igru ili odigrao ovu igru, molim vas da se uzdrži od komentara ili od varanja. Važi? Da se pretvaramo kao da je stvarno. Ok? Evo ovako. Ja ću jednom timu da dam zadatak. Ako ćete vi stati ovde, eto, možete tu, tako, okrenite ka njima, ovako. Kako biste mogli, vaš zadatak je da im komunicirate ovo na najbrži mogući način bez korišćenja reči uopšte. Na najbrži mogući način bez korišćenja reči. Da se dogovorimo. Na vama je, evo, moje uputstvo je samo bilo na najbrži mogući način bez korišćenja reči, je li tako? Dobro, ovdje ću sad da uskočim, stanite tu, da ne bi sad previše mučio ljude. Koje je moje uputstvo bilo? Na najbrži mogući način, bez jedne reči. Znači, komunicirajte ovo, je li tako? Zašto pantomima? Delovalo je najdirektno. Najbrže moguće, je li? Zato što je to prva stvar koja vam padne na pamet, je li tako? Da li postoji drugi način da mnogo brže to komunicirate njima? Da im pokažemo. Ili da im date? Da, da. Bravo, hvala vam mnogo. Upravo tako. Znači, ja nisam ograničio ovo na bilo koji način. Da li sam im rekao nesmetnim da... Ne, ne, ne. Hvala vam mnogo, izvolite. Znači, ja nisam ograničio njihovu akciju ni na koji način. Samo sam rekao na najbrži mogući način komunicirate ovo, je li tako? Čak smo i mi mislili da će nam oni pokazati. A zašto pantomima? A znate zašto pantomima? Zato što je pantomima refleksija potpuno normalne ljudske tendencije koja se zove reke razmišljenja. Ko je čitao Debona, zna za koncept. Reke razmišljenja su naše navike, kako radimo stvari u životu. Navike, najkraći naziv. Postoji, ako ćete vidjeti u kognitivnu nauku, jedan stručni naziv koji se zove mijelinizacija. To znači da što više koristimo određene neurone za određene stvari, što su veze između neurona koje indikuju naviku, se više koriste. To bukvalno je masni sloj oko neurona, taj masni zid oko neurona sve deblji i deblji i deblji. Znači mijelinizacija, znači postoji navika. Postoji jaka navika da se nešto radi, da ovaj deo mozga funkcioniše na isti način. To je naravno život, je li tako?
jako mnogo stvari u našem životu mi radimo kroz navike, kroz reflekse, tako što krenemo bez reči pantomima. Međutim, priroda kreativnosti je da izađemo iz reke razmišljanja. Da bukvalno izađemo iz naših uobičajenih puteva, ruta i rutina i da pogledamo na stvari na malo drugačiji način. Drugi naziv za milenizaciju, odnosno drugi naziv za reke razmišljanja je stereotipno razmišljanje. I to je ono što kada pišemo esej u ovoj fazi, kada tražimo uglove, pokušamo da izađemo iz tih stereotipa. Muva ima razloga, neću biti nepisna, pa neću reći zbog čega sam uzeo muvu kao simbol. Ima neke veze s time šta muve jedu i da li je moguće da se milijarde muva varaju. Dobro. Pošto je to stereotipno razmišljanje. Ali šta je protiv otrov za mijelinizaciju, odnosno za reke razmišljanja? Protiv otrov je eklektičnost razmišljanja, eklektičnost diskursa. A to znači, to je fraza koja se često koristi za dobre strategije u advertisingu, da svaki dobar strateg treba bude kao svraka. Da stalno skuplja stvari non stop oko sebe, da ima neku svoju mentalnu policu gdje će stalno da stavlja te stvari koje ti apsolutno trenutno ne treba, ali nekako je zanimljivo pa ćeš tu negdje ga skladištiš, pojavit će se trenutak u kome će to biti korisno. Znači, budimo svrake ili ono što je radio Grunf u Alanu Fordu, koji je čitao Alana Forda, koji je stalno skupljao te potpuno bezvezne predmete i pravio te svoje skalamerije od potpuno nekompatibilnih, neplauzibilnih delova koji nikako ne bi išli zajedno, zato što je to bilo jedino što je imao pri ruci. Znači, na neki način moramo da budemo Grunfovi malo kada razmišljamo o originalnim uglovima za eseje. Ali pre svega moramo da imamo eklektičnost diskursa. Kako se sada to postiže? Pa evo prvo oruđe, vrlo jednostavan alat. Zove se planete konvencije. Prvo izmapiramo koje su to konvencije koje trenutno postoje u toj, recimo, kategoriji. Koji su to blogovi, koji su to uglovi koji se već koriste u našoj kategoriji. Recimo, ako je to blog o modi, o politici. Doćemo i na to. Ako je blog o politici, koje su uobičajene konvencije koje mogu da postoje u toj kategoriji? Možemo da vidimo ovako. Imamo blog koji se bavi pljuvanjem. Apsolutno ništa ne valja, pljujem političare, pljujem politiku, pljujem partije, pljujem sve, pljuvanje. To je recimo jedan ugao, je li tako? Ok, kredibilan, ali možda već postoji. Drugi možda bude očaj. Sve je crno, sve je očajno, sve ništa ne funkcioniše. Znači, očaj je tonalitet koji postoji. Treće možda bude cinizam. Četvrto možda bude humor, da se sve interpretira kroz sočivo duhovitost ili humora. Peto možda bude analiza. Analiziraju se vrlo hladno, vrlo stručno i racionalno se analiziraju razni aspekti političkog života u zemlji. Ili može da bude vrlo lični ugao. Da se ili iz ličnih uglova analiziraju političari i da se daje vrlo lična, recimo kako izgleda srpska politika iz ugla Livca u Rakovici. Znači vrlo ličan ugled ili samohrane majke ili nešto treće ili nešto četvrto. Znači, recimo, to bi bile neke uobičajene konvencije. I vi kažete koje od ovih konvencija već postoje, izmapirate koje postoje i kažete da li postoji prazno mesto koje može da bude moja planeta na kojoj ću ja da se parkiram. Znači, vrlo bazično, vrlo jednostavno oruđe. Ili ako pogledate muziku kao temu, može da bude ironija da je sva muzika sada kompletno derivativna, da je sva kvalitetna muzika već napisana i odsvirana i da sve što vidimo danas je samo rascepkavanje već postojećih arhetipskih stilova na manje i još manje mikroatomske substilove. Može da bude to jedna planeta. Druga može da bude istorija muzike. Treća može da bude prikazi albuma, odnosno muzike. Četvrto možda bude kako da naučiš da sviraš instrumente. Znači, blog o sviranju, kako naučiš da sviraš bubnjeve, gitaru, kako da pevaš rock muziku. Može da bude samo tekstovi. Znači, blog koji se bavi poezijom, odnosno tekstovima u muzici. Ili mogu da budu intervjui. Naravno, možda bude i mešavina toga. Ali prvo i osnovna stvar, napravimo planete. Koje su to planete konvencije i da li postoji šansa za mene da imam svoju planetu i svoj ugao? Dobar alat za dolaženje do toga, ako ste primetili planetu konvencije, ili ako hoćete, definišite, da prvo napišete manifest vašeg bloga. Govorimo specifično o blogu. Ako radite knjigu eseja, koja nije samo zbirka nepovezanih eseja, nego ima određenu temu, možda nije loše napisati i tu temu. Znači, koja je bio manifest za ovu knjigu o content marketingu koju Justin i ja radimo?
Manifest je bio vrlo jasan. Mi smo imali jednu rečenicu koja je sumirala šta mi hoćemo da uradimo. Trenutno na svetu ne postoji jedna knjiga koja je dobar početak razumevanja content marketinga kao jednog novog dela marketinga. Znači, imate razne knjige koje se bave raznim aspektima content marketinga, ali ne postoji jedno mesto koje će vam reći evo šta se sve podrazumeva oko content marketingom, evo kako se sve definiše, evo koji su problemi sa time, evo zašto su ljudi za to, evo zašto su ljudi protiv toga. To ne postoji na jedno mesto. Postoji oko 100 različitih destinacija, web sajtova, blogova i ostalog gde možete otići i dobiti parčiće te diskusije ili tog diskursa, ali ne jedno mesto. I mi smo rekli, naša knjiga će biti to jedno mesto. To Englezi zovu reader za neku oblast. Znači, napravimo reader za content marketing, damo ljudima odskočnu dasku da razumeju taj prostor i onda gde god hoćeš da se zadržiš, da ideš negde dublje, imaš reference, imaš literaturu, imaš gomilu stvari na netu, idi pa traži više detalja. Ali će to biti najzgodniji, najkraći put da pokriješ razumevanje te teme od samog početka na jedno mesto. To je bio naš manifest. Mnogi drugi eseji i knjige imaju svoje manifeste. Bilo bi dobro da to napišete ako niste sigurni. Koji je vaš manifest? Ako idete u bitku, u borbu, vaš blog je vojska, šta biste im rekli? Šta je ta rečenica ili dve, tri rečenice koje će reći ovo je zašto se ja borim s ovim blogom? Zaista pomaže da kristališe misli. Nevjerojatno jednostavna tehnika, ali je efektivna. Treća stvar, treće oruđe za kreiranje neobičnih uglova je ono što YouTuberi rade. YouTuberi su majstori formata. YouTuberi imaju super jednu malu caku koju sam ja naučio kad sam radio sa YouTube-om u Google-u, a to je da oni uzmu bilo koju temu, možda je kuvanje, možda bude literatura, možda bude bilo šta, onda tu temu, kažu, postoji akcija koju ćemo da odradimo. Recimo, ja ću da kuvam, da objašnjam kako se kuvaju pojedini recepti. Znači, akcija je kuvamo recept, tema je kuvanje, akcija kuvamo recepte, pravimo jela i onda ubace sočivo koje se zove iznenađenje. Ali ću ja to da radim na način koji je potpuno ima pravi neku vrstu twista iznenađenja u odnosu na to kako se radi normalno u toj branši ili u toj temi. Evo primjer, a pokazat ću mi i žive. Ako je tema javni život, a akcija je kritika odevanja poznatih ličnosti u Srbiji, šta bi moglo da bude recimo iznenađenje? Mnogo imate potencijalnih iznenađenja. Recimo, jedno bi moglo bude iz ugla 10-godišnjeg deteta. Evo, već imamo fine emotivne reakcije. Znači, možete da vam da tonalite da se sprdate sa svim preterivanjima na estradi i tako dalje i tako dalje do mile volje. Zašto? Zato što je tonalitet takav da vam omogućava, da je ugao takav da vam omogućava da se sprdate beskrajno. Ili, ako je tema politika, šta bi drugo bilo kod nas nego politika, ali tako? Ako je akcija kritika razmišljanja naših političara, koji bi mogao da bude ugao? Pa recimo iz ugla megalomanskog pacijenta. Kako on kroz taj njegov filter definiše apsolutno svaku izjavu, svako ponašanje, svaki postupak? Sa nekim mogu reći da je to možda previše blisko realnosti, pa je možda neće biti toliko odvojeno od cele priče, a neki će reći ima tu dosta opet satiričnih elemenata i satiričnog naboja da možda se odradi. Ali pojavite u tome, zamislite sad ovo kada biste uradili taj jedan mali brainstorming, šta bi sve to moglo da bude. Imate desetine, da ne kažem stotine potencijalnih varijanti šta bi moglo da bude vaše sočevo ili iznenađenje. Da li je moguće pokriti istoriju i razne druge dosadne takozvane aspekte, odnosno teme, na interesantan način? Pa naravno da je moguće. Evo pogledajte kako to YouTuberi rade. Recimo, Epic Rap Battles of History. Šta je njihov format? Uzmu dvoje poznatih ljudi iz istorije civilizacije čovečanstva i onda ih sukobe, fiktivno sukobe, da svako od njih priča koji od njih faktički značajnija ličnost u istoriji i zbog čega, ali kroz mediji repa. Znači, oni repu. Imate Beethoven i Chuck Norris se faktički takmiče ko je značajniji, ali tako što i jedni i drugi repe. To su isti ti tipovi koji su likovi koji rade sve te serije i svako od njih je naravno odeven, odnosno kostimiran kao taj lik i onda oni repuju. Jaseštan je to uradio sa njima, ne setim tačno šta je bio, ali imate, ako odete njihov kanal, vidjet ćete to gomilu bizarnih kombinacija. Istorija, pričaju o realnim likovima na jedan potpuno drugačiji, iznenađujući način. I recimo na Twitteru, jedan od inicijalnih, ranijih Twitter fenomena je bio Shit my dad says, što je bili stvarne kvote jednog klinca
jedna jevrijska porodica u Americi. Njegov ćale je očigledno jedan beskreno, ni sam ne zna da je beskreno duhovi čovjek, koji stalno ima neke genijalne provale. I sve što je klinac radio, samo je tweetovo provale njegovog ćaleta. I to je bio jedan od najuspešnijih prvih tweet blogova uopšte na blogu i posle je postao multimilijonski knjiga, u multimilijonskom tiražu je prodato. Znači, ne treba vam mnogo da bi se bilo kreativno u ovom prostoru. Ali recimo, pogledajte ovo. Da li je moguće prodati klasičnu literaturu klincima, polugangsterima u Brooklynu? Kako bismo mi pričali o Ani Karenjini, o Jekyllu i Hyde-u, o Ratu i miru i tako dalje, sa tom populacijom? Naš način tradicionalni u školi neće da funkcioniš, je li tako? Za njih je dosadan. Mora da se uradi na njihov način. Ali šta to znači na njihov način? Pa jedan od najbrže rastućih youtubera proteklih godina, odnosno protekle godine na YouTube-u je Thug Notes, beleški grubijana. I njegov format je upravo to. Šta je tema? Klasična literatura. Šta je akcija? Objašnjavaću dela klasične literature kome? Mojim drugarima. On je pravi, inače, krimos, ovako mali sitni krimos kao sa ulice iz Bruklina. Ali kako ću to radi? Pa na moj način, svojim jezikom. Evo kako to izgleda. I tako dalje, i tako dalje. E sad pazite, znači, neki ljudi kad ovo vide počnu da se ježe. Klasična literatura u ovom obliku, strašno, svetogrđe, apsolutno grozno. Ali šta nam je bitnije ako razmišljamo racionalno? Da ta populacija uopšte zna za ta dela i šta je u njima, ili da to nauči na naš način? Ono prvo, jer oni mogu ovdje da vide, čekaj, prvo, ovo je u stvari super krimi kao priča, i u stvari i fikcija, ono, fantasy i tako dalje. Ču ja ipak da ja to pročitam i da pogledam? Nikad ne znaš. A jedan od njih sto će možda se upeca i da pročita. Uradili smo nešto dobro na to. Odnosno, oni uradili nešto dobro. Ljudi koji ne bi pipnuli to nikada u životu, stavljeno na njihov radar zašto što je korišćen format jezik koji oni normalno koriste u realnom životu. Znači, on u suštini zaista čini društveno korisnu stvar. Kako? Tako što je razvio format koji ima temu, ima akciju, ima kompletno iznenađenje. Potpuno drugačiji ugao egzekucije. Znači, vidjeli ste ovu vrlo jednostavnu formulu u praksi. I to mnogi youtuberi rade. Šta još možemo da uradimo? Za mene jedna od najkorisnijih tehnika je mentalno mapiranje, mind mapping. Mind mapping je, opet, nije nov koncept, koristi se dosta iz učenja jezika i za svašta, ali mind mapping je divna tema, divno oruđe kada zaista imate dosta stvari o kojima hoćete da razmišljate, pa ne znate odakle da krenete. I onda krenete da mapirate, krenete od jednog koncepta, pa krenete da mapirate sve oko tog koncepta i onda vidite da li je u stvari taj od koga ste krenuli najvažniji ili nešto drugo je bilo najvažnije, ali ste ga uhvatili. Tu vam je negdje na papiru. I onda krenete lepo da razrađujete različite uglove. Ono što je trik sa mind mappingom je da ne prestanete rano. Jer prva stvar koja se desi kada krenete sa mind mappingom je da iz sebe izbacujete uobičajene stvari, očekivane stvari, da kažem stereotipne stvari. A ako ostanete u tempu, gurate još malo, onda će početi da se pojavljuju malo neobičnije stvari. Ja sam imao istu situaciju kad sam mapirao tekst o kolačima u čaju od šljiva, kad sam upoređivao engleske i srpske kolače, odnosno kolačarske tradicije. Ja sam bukvalno izmapirao to rukom na jednom parčetu papira jer mi je bilo interesantno kako mogu to da povežem. U početku nisam shvatio da mi imamo tri kolačarske tradicije.
A da Englezi imaju faktički, ajde kažemo, jedno i to dosadno. Jer su svi njihovi kolači hlebasti. Idu dobro uz čaj. I to je to. Carrot cake, Viktorijin patišpanj, sve se bazira na patišpanjima, sve se bazira na testu, dosta su suvi i isključivo mogu da pijaju ako pijete čaj ili kafu. A onda krenem ja da mapiram, i to brzo mi se završi mapiranje. A onda krenem da mapiram nas. I jedna linija mapiranja su bili slavski kolači, ili tako? A onda shvatiš da slavski kolači dolaze posle nenormalnog nekog jela i da ti slavski kolači imaju neki svoj dijapazon. Onda shvatiš da postoji orijentalna tradicija baklava, urmašica i svega ostalo. I onda shvatiš da postoji kompletna endorfinska bašta austro-ugarskih torti i svega ostalo. Da mi imamo u stvari tri velike jedne tradicije iz kojih zajmimo naše kolačarske utjece. Jer to je ovde BMW faktički od kolača, a ovde imate nekog trabanta. I bukvalno jeste tako što se tiče kolača. I kad sam izmapirao to, shvatio sam da postoji jedan potpuno novi ugao kome, ja bar koliko znam, niko ranije nije pričao. Mi uvijek upoređujemo stereotipne stvari, Englezi, emocije ovde nema, ovi su hladni, ovi nisu hladni, sve. Ali niko nije pisao kolačima iz tog ugla. Znači, mapiranje definitivno mi je pomoglo za to. A inače, mentalno mapiranje je deo mog budućeg umetničkog projekta koji ću raditi, početi da radim sledeće godine. Znači, ovo je prva mapa u prvoj iteraciji koja će izgledati potpuno drugačije sa duplo ili troduplo više elemenata. Ovde hoću da mentalno izmapiram kapitalizam. A to znači različite aspekte kapitalizma. Zašto kapitalizam znači mizeriju za neke i zašto kapitalizam znači sreću za neke? Jednostavno, kad sam svojim prijateljima objašnjavao kako je živjeti napolju, shvatio sam da uvek postoje dve strane. Tako će to biti serija infografika koju bi trebalo da dizajniraju neki poznati svjetski dizajneri koji će mentalno da izmapira kapitalizam kroz neki 10-15 infografika koje ja u stvari nazivam infografički romani. Mentalno mapiranje u direktnoj primjeni kao jedan umjetnički projekt. Ili recimo, evo kako smo Justin i ja počeli da mapiramo našu knjigu. Znači, kao što vidite, imali smo razne velike oblasti tipa zašto ljudi odbacaju kontent, kako se meri i evaluira kontent, kako se menjaju biznis procesi i kreativni procesi i zarađivanje para u agencijama zbog kontenta, treba nam neki uvod koji će da mapira knjigu, zašto se kontent posmatra kao bolja ponuda, odnosno bolje obećanje, odnosno na tradicionalni advertising itd. itd. Znači, bukvalno su izmapirali sadržaj knjige na početku vrlo lako i onda mi to pomoglo da možemo da sortiramo poglavlje. Kada ste to uradili, jedna samo napomena, kada ste to uradili, ostavite da malo sazreju stvari, dekantirajte vaše poente, vaše mape. Pustite da malo sazreju, zato što one koje su brzo odrađene nekada i deluju kao da su važne, za tri dana neće delovati toliko važne. Neke druge koje će ostati i dalje će delovati važne, će najvjerojatnije biti važne. Englezi to zovu odmaknite se od vozila malo. Pustite da se ohladi pa se vratite posle par dana i vidite da li potpuno ista slika važi i dalje. Ali je vrlo bitno ostaviti nešto da odleži. Ja sam svaki tekst u čaju iza cvećarnicu ostavio da odleži u fioci neko vreme, nedelju ili dve. Vratio se posle tog vremena na njemu da vidim da li i dalje to pije vodu. Da li mi i dalje zvuči kao što mi je zvučalo u momentu kada sam pisao. Naravno, kao što možete da pomislite, nije sve zvučalo isto. Neki pasusi su bili promenjeni, neke rečenice su bile promenjene da bi bile jače, emotivnije itd. itd. Uvek je dobro, ako imate vremena, što za ove koji rade u medijima je vrlo često veliki problem, ostavite da malo se dekantira, da malo sazri poenta ili vaš argument. Dobro, to je bilo oko nalaženja neobičnih uglova. Kako možemo sada da razvijemo jednu dobru liniju argumenta? Jer dobar esej će imati dobar argument. Imamo tri načina da kreiramo argument. Jedan je da to bude kao ona zip wire, žica. Šta to znači? Vaša poenta, glavna poenta eseja će biti odmah na početku. Odmah je kažete na početku, a onda idete linijom argumenta da objasnite zašto mislite tako. Druga arhitektura je da imate uspinjaču. To znači da postepeno gradite priču dok ne dođete do poente. Znači, pravite, ubacujete elemente vašeg argumenta, jedan po jedan, i na kraju dođete do glavne poente koju kažete. I treća arhitektura, to bude samo kao korzo. Više onako diskursivni. Idete od izloga do izloga i diskursivno pričate o različitim aspektima vaše teme. Bez nekog koherentnog, logički strukturisanog argumenta. Najčešća arhitektura je ova, u principu. Možete da poredite ove tri arhitekture i sa fikcijom. Šta bi bila žica?
To je ono što se u krimi pisanju zove whodunit. Ubistvo se već desilo. Znači, glavni event se već desio i poznat je. Ostalo je dolaženje do toga ko je to uradio. Traže se klubovi da bi se odradilo. A ovo je misterija. Postoje klubovi koji vam nešto govore, ali ne znate šta. I tek na kraju se otkrije šta to u stvari sve znači. Znači, vrlo slična struktura koja se primenjuje u eseju. A ovo je, recimo, Proust. Kada kreiramo argument, bilo bi dobro da izmapiramo te glavne stanice na ruti. Znači, koji su vam glavni elementi argumenta? Bukvalno, stavite kao bullet points. Znači, glavni poente su mi to i to. Tih pet stvari hoću da kažem u eseju. Idealno bi onda bilo sad da kaže kojim redom. 5, 7, 10, 12 stvari, već koliko. I onda kojim redom. I onda vam to daje odmah tu neku strukturu i vidite da li vam više prija zip wire ili vam više prija uspinjača. Kako se, ili korzo. Kako se arhitektura slaže na bazi tih glavnih tačaka. Ok. Šta je još bitno u ovoj priči? Bitan je naslov. Naslov je velika magija. I naslovi su, zato u velikim medijima napolju, recimo u Guardianu i ovim, u zapadnom svetu, postoje naslove pišu ne novinari, nego specifični pisci naslova. Znači, postoje novinari specijalizovani za naslove. Zato što je to velika umetnost. Šta možemo da koristimo kao najčešće trikove za naslove? Pa možemo da koristimo provokaciju. Da bude neka vrsta provokativne izjave, bukvalno izjave ili aforizma. Nešto će odmah da zgrabi ljude za revere, da ih uvuče u vaš blog i da kaže ovo ne smeš da propustiš. Znači, može da bude neka vrsta provokacije. Može da bude misterija, da počnete sa vrlo misterioznom izjavom ili linijom. Bilo bi dobro da naslov na neki način prenosi, pokazat ću vam primere za sekund, prenosi duh priče, ali tako da ne bude totalno očigledan, ali kad neko pročita vaš esej, toliko mu se sve lepo sklopi naslov i esej da ima malo veći smisao, malo veće kognitivno zadovoljstvo se dobija nego da nisu te dve stvari povezane. I treba bude sažet. Ne treba bude mnogo, mnogo, mnogo dugačak, ako je moguće treba da bude kratak i sažet. I finalno, ako je moguće da bude nešto se pamti i što ljudi mogu da citiraju i da kažu prijatelju, pročitaj to, to i to, ali je vrlo pamtljiva fraza koja se ponavlja. Evo nekoliko primjera. Jedinstven, drugačiji. Da ga ljudi malte ne zapamte po naslovu takođe. Imate provokaciju. Imate misteriju. Imate još jednu provokaciju. Ovo je, recimo, meni je bilo zanimljivo kada sam prvi put rekao, nije više sa nama, nažalost, Miloš Jovanović Hamer iz Novog Sada, moj doba drugar, dugogodišnji drugar. Sećam se njegove reakcije kad sam mu rekao, on je bio jedan od prvih ljudi kad sam mu rekao kako će se zvati knjiga. I sećam se tačno njegove reakcije. Ja sam mu rekao Cvećarnicu kući cveća, on je bukvalno sekundu stoje, onda je počeo da urla od smeha. To je bilo onako vrlo interesantan jedan pokazatelj da sam možda u nekoj dobroj teritoriji što se toga tiče. Poetičnost, ali i mala misterija u tome. Znači, dobri naslovi se zaista pamte. Dobri naslovi skaču sa strane. Imate tu neku tendenciju, kaže, čekaj da vidimo čemu se ovde radi. Hvata vas kukica malo, zakače vas i uvuče vas u priču malo više, nego da je samo ravan naslov. Ok? Kako ćete početi esej? Možete početi aforizmom. Evo, kad su ne poslednji izbori, nego oni pre poslednjih izbora, Armando Iannucci je, inače, kreator one čuvene serije engleske The Thick of It, koja govori o politici u Engleskoj u post-Blairovo vreme i koja je apsolutno briljantna satira čitave političke sfere. U tim pretposlednjim izborima faktički najočekivanije debate bile između dva komičara. Ne između dva politička, nego dva komičara koji su u tom prostoru bili i svi su kao očekivali da će biti jako, jako smešno. Ili možete početi s pitanjem. Je li tako, uobičajen naslov za jedan stručni blog. Ili možete krenuti s akcijom. Jedan od mojih omiljenih stvari je da se krene usred akcije. I to će mnogi scenaristi da vam kažu da je dobra stvar takođe. Kreneš usred akcije. Ovo je iz teksta iz Čaja koji govori o nadimcima, o razlicima u nadimcima u Srbiji i u Britaniji. I naravno, kako je da prevedem Englezima nadimak satelitov Z? Znači, početak je opet važna stvar. Zašto? Pa zato što je početak taj
to grabljenje za rever čitaoca. Morate da ga uvučete u vašu priču. Zaista morate da ga u silu maltene uvučete u vašu priču. I onda je dobro imati tu neku vrstu intrige i ovo su tri česta mehanizma za to. Kako će naš blog da dobije kredibilitet? Opet, nekoliko načina za to. Jedno je logos. Ono što zovu oratorstvo logos. Vaše iskustvo ili poreklo. Ja pišem o tome jer sam ja jedan od vas. Ja sam radničko dete. Moji roditelji su lumpen proleteri. Vozač autobusa, tetkica u osnovnoj školi. Jel ja mogu da pišem o radničkoj klasi? Mogu. To što mi u Google nema veze. Ja sam rastao u jednoj radničkoj sredini, dobar deo mog života pravio u radničkoj sredini, spavao u ciganskim kućama i jeo, mogu da pišem o realnom životu. Imam logos, imam šta da kažem, da to potvrdim. Ja sam jedan od vas. Ako imate to, to je jako dobra stvar o vašoj temi. I obično tu ljudi kreću. Uspešan kuvar ili dobar kuvar krene da piše o kuvanju. Neko ko je modni dizajner počne da piše o modi. Postoji logos. Ljudi kao oni, kao vaši čitaoci, možete da koristite anegdote bukvalno onoga o čemu piše. Ljudi koji rade u oblasti ili u temi o kojoj pišete. Koristite njih, kroz njihove anegdote, njihove izjave, kao sredstvo za generisanje kredibiliteta. Eksperti u određenoj oblasti. Naravno, ako imate pristup ekspertima, to je odlično, jer vam oni takođe daju kredibilitet. Možete koristiti i činjenice. Ali kao što znate, u današnje vreme, činjenice zavisi od teme, naravno, jako zavisi od teme. Činjenice obično treba budu neobične, ako je moguće da nađete, čak da pišete o hrani, pišete o modi, pišete o muzici, o bilo čemu, ako imate dobru, neobičnu činjenicu, to onda skače sa papira. Ne bilo koja činjenica, dobra, sočna činjenica. I može da bude vaš stil, a to je ono što je najteže. Najteže je biti, diferencirati se na stilu. A vidjet ćemo i zašto. Tako da ako niste toliko srećni da ste uboli totalno jedinstven stil i tonalitet, onda sve ove stvari jako pomažu da se bilduje, da se gradi kredibilitet u vašem blogu. I naravno, vaše mišljenje, ako zaista imate drugačiji ugao gledanja, koji obično ulazi u stil, može da bude nešto što gradi kredibilitet. Imate vrlo specifično mišljenje, ljudi vas poštuju zbog vašeg mišljenja. Vidjet ćete kada dođemo do tonaliteta šta to znači. Kako to da radimo? Kako kreirati stil? Pa stil je čovek, kao što se često kaže. Stil je verovatno najteža stvar za generisanje. Nije ga toliko teško kopirati, ali je jako teško kreirati dobar stil od samog početka. I to je gde je veličina mnogih pisaca i mnogih esejista, baš o tome što imaju vrlo specifičan jedinstven stil. Ali je vrlo, vrlo teško to odraditi. Da li postoje neke prečice opet i neki alati da dođemo malo brže do toga? Postoje. Evo koji su. Kad kaže stil je čovek, prvo morate da znate ko ste i šta ste kad pišete. I vežba koju ja često koristim za brendove i za brend direktore, ja ih pitam, kažite mi ovako, ako vaš brend umre sutra, šta će mu pisati na nadgrobnom spomeniku? Po čemu će ljudi da ga pamte? Najteže pitanje za svakog brand direktora, jako malo njih zna da odgovori na to pitanje. Ili zna da odgovori dobro, jasno, brzo, precizno. Vrlo malo njih. Znači, da li znate za vas, to je onaj manifesto ako ste ga napisali na početku, trebalo li da vas dovede do ove pozicije? Šta je to što se vašeg stila tiče, gde ste vi? Jeste vi objašnjivač? Jeste vi inspirator? Jeste vi mađioničar? Šta ste? Bilo bi super znati to za početak. Druga stvar je koji je vaš modalitet ili koji biste voleli da bude. Jer u suštini imamo različite emocije. Možemo istim stvarima da pišemo na mnogo, mnogo različitih načina. Znači možete da imate apsolutno žiletski sarkazam i majstor za ad hominem napade, kao što je bio Tijanić. To je jedan stil. Možete da imate taj meki lirski beogradsku nostalgiju, kao što je imao Bogdan Tirnanić. Možete da imate očaj i tragediju političkog života kod nas Teofila Pančića. Možete da imate jedan kompletno anarhični borbeni stil Biljane Srbljanović koja apsolutno nema zarobljenike, ne prima uopšte, ide se na život i smrt, na krvi nož i brani svoje mišljenje do kraja najžešćim mogućim rečima. Možete da imate jedan totalno mirni, skoro skromnu normalnost Ivana Tokina. Ili možete da imate jedan psovački diskurs Amice Dulniker. Potpuno validno u smislu da on ima svoju planetu koju je osvojio, planetu konvencije, čiji je on vlasnik.
Ali kao što vidite, svako od njih je pisao našem životu i našoj stvarnosti na potpuno različite načine. Koji je vaš tonalitet? Bilo bi dobro to analizirati. A ako niste sigurni, probajte da pozajmite. Kako bi o vašoj temi, recimo, šta bi o vašoj temi pričao Groucho Marx? Naravno, pod uslovom da postoji neka bazična duhovitost koja možete da operište. Da li je to ugao, to tonalitet koji biste uzeli? Kako bi o tome pisao Miles Davis? Kako bi o tome pisao Dude iz Big Lebowski? Da li Đokovićev mirni, racionalni, divni tonalitet možda je prava stvar? Ili je to ta baka sa Kalenića koji ima taj fenomenalan tonalitet da o stvarima priča na način koji vas totalno oduševljava? Uzmite baku sa Kalenića, neka ona bude vaš tonalitet. I tako dalje, i tako dalje. Okay? Znači, ako nismo sigurni u to šta smo, naravno, kad se rade kursevi kreativnog pisanja, rade se dosta vežbe, pa probate razne glasove, probajte da pozajmite glas od nekoga oko vas, od nekoga kome se vi divite. To je dobar već početak, posebno ako imate teritoriju koja je relativno nova i nije osvojena od strane drugih. Ja vrlo često koristim ovu vežbu za klijente i za brendove i za njihove programe. A isto važi za blog. Da je vaš blog superheroj, koji superheroj bi bio? Znači, koju vrstu akcijnog heroja on misli da je? Koje vrste dobrih dela on čini? Ko je njegov neprijatelj? Moj neprijatelj je nejasnoća, glupost, neznanje. To je moj neprijatelj. Ja kad pišem, ja uvijek se trudim da napravim jasno i da nekoga nešto dobro podučim i naučim, ali na jasan način i inspirativan način. Koje su njegove tajna oruđa? Ko je njegov pomoćnik? Da li ima, kako izgleda? Koja mu je uniforma? Ili ima plašt ili nema plašt? Ta vrsta pitanja. I vrlo je interesantno koje dobre rezultate ovo, recimo, proizvodi u praksi kad se radi sa brendovima. Bilo bi dobro da radite to i sa vašim blogom. Kada ste na pasusu ili ako se trudite da definišete ključnu rečenicu, ritam rečenice je muzika. Rečenica ima ritam, kao i muzika. Walter Pater, jedan čuveni viktorijanski istoričar umetnosti, ekspert za renesansu, jednom prilikom je rekao da svaka umetnost teži stanju muzike. A to važi za pisanje. Pisanje uvek teži stanju muzike. Pisanje ima ritam. Ili imate ritam za vašu ključnu rečenicu? Da li je taj ritam bossa nova? Ili je to shuffle? Tam, pa pam, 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 pam. Reče mi on i ote kući. Nešto slično tome. Neverovatno je kako ponekad na jedna ili dva, tri mesta ja nekad stanem i kažem nemam ritam ovde. Treba mi jedna rečenica koja će da napravi neki dobar ritam. Da će biti kratak ritam, bum, bum, paf. Ili će biti nešto drugo. Bukvalno ponekad uradim ritmičku rečenicu koja razbije flow. To je vrlo, vrlo interesantna caka koja se dosta malo koristi. Ali koriste pesnici mnogo i koriste dobri romanopisci mnogo. Ili, ako razmišljate o blogu, da li je vaš blog neka životinja? Koja bi životinja bio vaš blog? Kada je Anthony Hopkins, koji inače je poznat po tome da svaku liniju scenarija čita više od 100 puta, on kaže tamo negde oko 60-70 puta počne mi se pojavljaju neobične interpretacije. Bukvalno svaku rečenicu u skriptu. Kada je radio, kako je to prevedeno kod nas, The Silence of the Lambs? Jaganci utihnu, hvala. Kada je radio taj film, on se dugo mučio da nađe specifične načine telesnog, da kažem, ponašanja Hannibala Lectora. Dok mu nije palo na pamet da uzme tarantulu kao model. I onda je modelova način na koji tarantula hoda, drži i vrati. I kad pogledate u filmu, bukvalno videći taj fiksirani, vrlo specifičan način pomeranja tela, bukvalno je preslikao tarantule. I dobio je to neobično izražavanje koje bi teško bilo na drugačiji način. Šta se onda dešava? On postane poznat po tome da je odlično, da kažem, nalazite stvari. Jim Carrey dobio ulogu da igra Ace Ventura, detektiva, onog životinskog detektiva. Isti problem ima. Kako da nađem ponašanje tako da mi da odslikava karakter? Ode kod Anthony Hopkinsa i kaže, ja nekako ne mogu da to uradim. Ovi kaže, pa koje si ti životinje u filmu? Pa kaže, ne znam kako. Pa kaže, ajde, vidi scenarijo, vidi skript, vidi tvoje linije. Koje bi ti životinje bio?
Jim Carrey sedne, razmišlja, kaže, pa ja mislim da bi ja bio papagaj. Pa on kaže, eto ti. I, naravno, Jim Carrey u filmu bude papagaj. Znači, pogledajte frizuru, šarena košulja, način na koji priča, način koji je glavu pomera, totalno papagaj. Znači, lik je definisan tako što je, da kažem, iskopirao život. Blog isto može da funkcioniš, a je se isto. Koja je životinja ovaj blog? Sećate se His Dark Materials. Svako od ljudi ima svog demona, odnosno dimona, koji je neka životinja. Koja bi bio dimon koji bi u vašem blogu sedao na ramenu? Vrlo interesantno pitanje. Kada pišemo, a ovo posebno važi za fikciju, ali važi u stvari za svaku vrstu pisanja, važi za scenarije i važi za eseje takođe. Postoji jedan interesantan psihološki fenomen koji ljudi imaju, a to je da mi volimo da završimo rečenicu. Mi volimo, postoji posebno kognitivno zadovoljstvo u tome da nam neko da 2 i 2, a mi od toga napravimo 5. Vrlo dobri scenaristi to jako dobro znaju. To se zove subtext ili podtext u, da kažem, u fikciji, odnosno u scenaristici, ali funkcioniše dobro u eseistici. Ali postoji drugi stari naziv za taj efekat, koji je stvari primećen u istoriji filma prvi put. Zove se Kuleševljev efekat, po Kulešovu, ruskom teoretičaru filma, koji je primetio da ljudi kada gledaju tu novu stvar zvanu film, imaju ponekada vrlo interesantne reakcije na to što se dešava na ekranu. Da prave narative, jer to je ono što mi kao ljudi radimo, ne možemo da pomognemo sebi da pravimo narative, na bazi samo nekoliko, čak slučajno poređenih elemenata na platnu. I on uradi eksperiment. I evo kako izgledao taj eksperiment. Po njemu je čitav efekat i dobio naziv Kuleševljev efekat. I onda se taj isti loop ponavlja. Znači, zaustavit ću ovde, pošto je onda potpuno ista sekvenca. Šta se dešava? Ste primetili njegove suptilne promene lica? Molim? Misliš da se poslednji put nasmejao? Ok. Dobro. Evo šta je bilo zanimljivo. U to vreme, znači ovo je, govorimo, ja mislim, rane 20, ako se ne varam, možda čak i pre toga. Šta se desilo? On je to puštao ljudima kako je išao turneju radio po Rusiji. I ljudi su padali u nesvest. To je inače poznati matine idol u to doba u Rusiji. Bukvalno padali u nesvest kako suptilno on glumi. Kako on suptilno prenosi osjećaj gladi kada gleda taj tanjer supe. Tuge za umrlim detetom. Ili ljubavi. Apsolutno ljudi potpuno podivljali od toga kako čovjek dobro glumi. A šta je Kulešev uradio? Potpuno ista sekvenca njegovog lica, ništa, potpuno identična sekvenca njegovog lica, samo sa drugim stimulusom koji ide posle toga. Znači, on apsolutno ne menja ništa u licu, samo se pojavlja drugi stimulus. I ljudi odmah počnu da prave narativ. E, taj podtekst, taj subtekst je jako moćna stvar. Uvek ostavite, ako je moguće, gde je moguće, ostavite čitaocu da završi rečenicu. Dajte mu 2 ili 3 naznake i pustite ga da završi rečenicu. To ćete vidjeti sjajno, recimo, u filmovima, kao što su Ostaci dana. Ima jedna predivna scena gde on ulazi kod njega uveče u njegovu sobicu gde on kao butler sedi i čita knjigu i oni pričaju o toj knjizi, u stvari sve mu pričaju, samo ne o knjizi. Ali na neverovatno fenomen odigran način. Ili u filmu Sideways, gde se radi, oni rade i njegov drugar koji je potpuno jedan ludak, turneju po nekim vinskim podrumima u Kaliforniji. Ima jedna scena gde on upozna konačno neku ženu koja se njemu sviđa i on priča o Pinot Noir grožđu. I priča o tome da je Pinot nenormalno delikatno grožđe, koje je jako teško razumeti, koje zahteva mnogo ljubavi i nege, da je to najmanje cenjeno grožđe, da ga je najteže razumeti. I onda vi shvatite da on u stvari priča o sebi, a ne o grožđu. Te stvari, kada ti moment kažeš, to su ti momenti divnog kognitivnog zadovoljstva, skoro mali kognitivni orgazam koji se desi kada povežemo 2-3 stvari koje nisu direktno povezane, nego samo već je gurno pisac u tom pravcu i vi završite rečenicu. Mali, ali vrlo moćan trik. Kada razmišljamo o ovim stvarima, da li je moguće sa malo reći reći mnogo?
pozajmite iz flash fictiona. Flash fiction je veliki trend u svetu. To znači pisanje priča, dosta moćnih priča, koje se baziraju na jako malo reči. I tu je gde se advertising i pisanje takođe prepliče. U suštini, copywriteri su majstori flash fictiona. Evo nekoliko primjera. Najčuvenija je atribucija se radi Hemingwayu, iako nije 100% potvrđeno da jeste Hemingway, ali svi obično njemu to pripisuju ovu priču. Potpuno briljantna, srcelomna, fenomenalna priča u samo 6 reči. Guardian ima sada globalnu nagradu za flash fiction svake godine radi. Evo nekih primjera. Čini samo što je zanimljivo rečeno, nego pogledajte kako ta konfuzija čula koja se dešava u toj situaciji kad ti supruga umre, kako je ta konfuzija čula takođe prikazana jako lepo. Ovo ima 1000 interpretacija. Moj komšija je bivši Blake Morrison u Black Heatu, koji predaje na Goldsmithu. Čitav život u 6 reči koje se sve rimuju. Znači, moguće je da kažemo mnogo sa malo. Samo treba da budemo pažljivi kako koristimo reči. Biblija. Ok? Dobro. Ima li pitanja nekih do sada? Doći ćemo na još neke stvari pa možete posle toga pitati. Jel ovo je malo buf, ali dajem vam dosta alata, tako da možete koristiti u praksi da eksperimentišete i da probate. Pasosi. Pasosi su fraktali. Pasosi malte ne sadrži. Svaki od pasosa na neki način sadrži malu dramu ili treba sadrži malu dramu celog nekog dela. Imate to dosta detaljno objašnjeno u ovoj knjizi Johna Yorka, Into the Woods, koji govori neka meta studija storytellinga. Je vrlo, vrlo dobra i svesadno uvijek preporučujem i studentima mojim da pročitaju. Pasosi su te neke stanice u argumentu. U principu pravilo je trebalo bi da bude ovo. To je formula za pasos. Jedan pasos je jedna ideja. Jedan pasus, jedna linija, jedna tačka u argumentu. Jedna jaka početna rečenica, jedna jaka završna rečenica i ne više od 3 do 5 linija po pasusu. Posebno ako pišete za digitalnu formu, onda ne više od 3-3,5 linije po pasusu ako je ikako moguće. Zbog toga što je mnogo lakše čitati na ekranu ako su kraći pasusi. Ali je vrlo jednostavno. Jedna ideja po pasusu, jedna jaka početna, jedna jaka završna ili bar jedna od tih, jaka početna ili jaka završna, ako već nije moguće imati obe, i 3 do 5 linija po pasusu. Evo nekoliko primjera. Ovo inače iz knjige nije online, zato ima 5 linija u pasusu. Okay. Znači, kao što vidite, ja sam završio sa aforizmom da je artikulacija kapital u zapadnim društvima. Što je malo neobičnija, da kažem, poenta koju sam htjela da napravim, zato sam je stavio na kraj. Znači, imate jednu tezu, jednu ideju u jednom pasosu i opet imate na kraju jedan jak aforizam koji zaokružava priču. Nema problema. Ovo je vrlo zanimljivo. Tom Wolfe u Japanu sa još nekoliko vrlo uglednih američkih pisaca i novinara da pričaju o novom tehnološkom dobu. I onda njegov šok kad je seo i suočio se sa tom mladom japanskom populacijom. Šta ja njima mogu da kažem? Oni su u toj budućnosti mnogo već više pre mene. Ali vrlo lep jezik. Dobro. Jasnoć. Jezik bez slanine. Mišićev, žilav jezik. Hemingway, koji je to majstorski odrađivao. Flaubert je to jednom rekao. On je imao taj izraz le mot juste. Tražim pravu reč. On je bio poznat da je danima s mokrim peškirom se jadan mučio. Bukvalno imao očajne glavobolje tražići tu jednu pravu reč. Bukvalno čovjek patio, onako fizički žešće patio. Imate Renata Baretića, ko nije čitao Osmog povjerenika, obavezno da pročitate. Osmi povjerenik, jedan od najboljih tehnički napisanih, najbolje napisanih romana
u posljednjih 20 godina na našim prostorima. Apsolutno briljantna upotreba jezika, šokantno briljantna upotreba jezika. Ili imate, recimo, Top je bio vreo, gde je čitav roman samo u pojedinačnim rečenicama. Znači, svaki pasus je samo jedna rečenica. I pri tome imate doživlje rata kakav ćete retko kada i gde imati u toj knjizi. Znači, vrlo je opet moguće. Samo treba pažljivo da koristimo reči. Znači, koristimo i kao što juveliri koriste drago kamenje. Koristimo reči kao da prvi put ih u životu vidimo ili čujemo. Pa, tako ih pažljivo biramo. Ili ja često kažem kao da su reči radioaktivne. Neće da je pipaš ako nisi 100% siguran da moraš da ju uzmeš. Rebeka West, koja je pisala o Kosovu u svojoj knjizi, čuvenoj knjizi putopisa. Predivna jedna rečenica. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ima dosta mogućnosti za nas da se igramo, ali imam jedan slajd posle ovoga koji danas nisam htio da prikažem, a to je loši primjeri. Da se neko ne bi uvredio, pošto ovo ipak snimamo. I to je stvarno strašno kada otvorite, napolje malo više i da kažem se ide u tu profesionalnu stranu, kada otvorite neke domaće medije. To je stvarno strašno šta se sve piše i na koji način se u stvari piše. Imamo dosta primjera, loših primjera, ali svako od vas će to prepoznati sam po sebi, ne moram ja da pričam. Idealno bi bilo da imamo rečenicu koja će biti tako jaka da bi ljudi želeli da je otprintuju i da stave na zid. Ili makar da zapamte. Moja omiljena Flaubertova teza. Moj život je kapsuliran potpuno. Znači, evo, reakcije su divne. Svako je našao nešto svoje na što je lepo reaguo. Kada pišete esej, još jedan od malih alata je da imate u glavi vašeg idealnog čitaoca. Za koga pišete? Većina nas, ja imam svoje, to je moja žena, recimo, pre svega, ona je prvi čitalac svega što ja pišem. Jer ja znam, pošto imam jako dobre antene, jako dobre radare za gde sam ja se malo pogubio, a gde u stvari sam ostao inovativno, ali sam dalje u sferi realnosti. I ja pišem za nju. Ja znam ako ona dobro reaguje, to stvarno će biti dobar tekst. I onda se obično tako potvrdi. Mislim da je pokojni ribnikar, jedan od urednika, poslednjih urednika politike, imao svog Čikeljube, ja mislim da se zvao. Čikeljube je bio radnik u štampari njihovoj. I on je znao, ako imam problem sa nekim tekstom, nisam baš siguran da će ga razumeti ljudi, damo ga Čika Ljubi da pročite. Čika Bože, nego se setim sad. U svakom slučaju, on nese tekst dole i kaže, aj pročiti pa mi reci. Pa pročiti, kaže, da, u redu, sve mi je jasno, bit će jasno svima. Nisam baš siguran, piši ponovo, odnosno ispravlje. Čika Buda. Čika Buda nije baš sve shvatio, mora pišeš za Čika Budu. To je bio idealni čitalac po ribnikaru. Mnogi od nas, mnogi pisci imaju svoje idealne čitaoce. Bukvalno imaju ili znaju ljude lično, ili imaju taj neki portret, fotoportret onoga za koga pišu. To dosta pomaže kad se radi tonalitet. Dakle, došli smo do kraja. Koji su to pet elemenata koji definišu arhitekturu, odnosno geometriju dobrog eseja? Po meni, to su ugao gledanja, kako na stvari gledati svežim očima, naći sveže neobične uglove, kako kreirati logiku i finalnost u argumentu, kako kreirati površinu tonaliteta, kako kreirati ličnost eseja, imate dosta oruđa za to, na koji način pasusi mogu da budu male drame u okviru te jedne veće drame našeg argumenta i kako koristiti jezik bez slanine. Sada vas pitam jednu stvar, vezano za ovo predavanje i vezano za ovu prezentaciju. Da li sam ja otpoštovao svoja pravila? Da li smo imali naslov koji je možda bio intrigantan? Dobro. Da li su poglavlja imala neku logiku, neku pamtljivost, neku finalnost? Poglavlja, ovih pet poglavlja. Ne morate da kažete ako se ne slažete. Hoću da proverim. Da li ovo predavanje ima neku svoju prepoznatljivu ličnost?
i svoj prepoznatljiv tonalitet. Da li je bilo drugačije od nečega što ste na ovu temu slušali ranije? Okay. Da li postoji smisao tih malih drama koje su pojedine celine u okviru ovoga, u okviru ove velike drame kreiranje geometrije? I da li sam koristio inspirativni mišićev jezik? Dobro, ok. Nadam se da smo u praksi, da kažem, dokazali to o čemu smo radili. Sve što mogu da kažem je ovako. Toliko od mene za večeras. Nadam se da će ovo biti korisno u praksi. Predavanje će biti na YouTube-u, znači uvek možete da ga pogledate kako god puta hoćete i da koristite alate o kojima smo ovdje pričali. Meni su ti alati beskreno koristili. Znam da su mnogi mojim kolegama i ovdje i napolju, pre svega napolju, koristili. Postoji jedna velika literatura iza svega ovoga, koja se također, da pokažem i ovaj slajd, postoji dosta, pre svega, Paris interviews o tome kako poznati pisci pišu, bukvalno tehnički, koji su bili beskreno korisni. Imate nekoliko knjiga koje su meni lično bile ključne knjige za otključavanje raznih aspekata. Vidjet ćete na ovom slajdu. Preporučujem da se potopite u njih jer skraćuju drastično put učenja. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na učešću i na divnim pitanjima i nadam se vidimo uskoro. Fakultet vam je uvijek otvoren, naravno, i za one koji su zainteresni za digitalni marketing ili za njihove prijatelje, fakultet je također otvoren i za vas i upisi sada u toku. Hvala još jednom.